Posetite 63. Međunarodni poljoprivredni sajam od 18. do 26. maja na Novosadskom sajmu. Sledite veliko delo dobrotvora kapetana Miše Anastasijevića i svojim prilogom pomozite Univerzitetu Beogradu u izgradnji stanova za mlade naučne radnike. Time ćete dati najdragoceniji doprinos razvoju nauke i univerziteta i istovremeno najdragoceniji doprinos razvoju Srbije. Samo u Simpu najveći izbor. Garantovan kvalitet tepiha, od vranjanskih do persijskih. I najvažnije, garantovan popust. Na kioscima kompanije Politika u prodaji su albumi i samolepljive sličice evropskog prvenstva u fudbalu. 30 kesica može vam doneti jednu od 5000 vrednih nagrada. Da li se sećate loza? Kako da ne, Ljilji sam za veredbu poklonio lozu, a nismo baš imali para. I dobijemo premiju. Od toga smo otišli u Pariz na medeni mesec. I sad joj stalno kupujem loz. Za nove uspomene, dobri stari loz. Automik štiti od komaraca uvek i svuda. Novitet. U svim maloprodajnim objektima noviteta izuzetno povoljni uslovi prodaje. Ali samo do kraja maja. Svim zaposlenim prodajemo robu na 5 rata. Bez kamate. A na čekove građana moguće je plaćanje i u 6 mesečnih rata. Naravno, opet bez ikakvih kamata. Uskoro u bioskopima. Čitajte od ponedeljka u ekskluzivnom feljtonu Politike Ekspres. Prevare, afere, skandali i sudski procesi koji su obeležili domaću estradu proteklih decenija. Ekspres daje uvek više. Diskont prehrane i robe široke potrošnje po najpovoljnijim cenama. Plaćanje na 2 rate. Elektrotehna i Dunav Promet. Karađorđeva 71. Pečat vaše sigurnosti. Simpo veruje u dinar, vi verujte Simpu. I dalje majski popust od 10 do 40%. O svim pogodnostima za kupce u časopisu Kuća Stil. Kao prevodilac stalno sam u neposrednom kontaktu s ljudima. I jako mi je važno da uvek imam svež dah. Zato stalno sa sobom nosim tik-tak svuda. Jedan jedini tik-tak sa ukusom mente potpuno mi osveži dah. A ima samo 2 kalorije. Tik Tak mi uliva dodatno samopouzdanje koje nam je svima potrebno, ma gde bili i ma šta radili. Mnogo svežine u samo 2 kalorije. Dame imaju prednost. Nikolas. Toliko obožavalac. I toliko cveća. Još cveća. Ne, pogledaj, ovo nije cveće. Ovo je Rafaello. Svežina belih kokos pahuljica. Ceo badem preliven finim kremom. Savršena harmonija ukusa za savršeni poklon. Ko bi to drugi bio ako ne on? Recite to Rafaelu. Ovo je prljava rerna i njen bespomoćni vlasnik. Dali smo mu Mr. Muscle pravo rešenje za njegovu rernu. Mr. Muscle, specijalista za čišćenje rerni. Savršeno čisti čak i hladnu rernu. Proizvodi Johnson. Ekskluzivni distributer za Jugoslaviju, Dibek Beograd, 222-3111. Nova pogodnost za osiguranje autokaska sa rizikom krađe, samo 50 dinara mesečno za automobile popularne klase i takođe povoljne cene za automobile više klase. Na svim prodajnim mestima, Dedeora, Novi Sad. Posetili ste pivnice Guinness u Rimu, Levenbrau u Minhenu. Očekujemo vas uskoro i u Vršcu, u najvećoj pivnici na Balkanu. Pivnica nad pivnicama, šampion Vršačka pivara. Za vaš novac tražite najbolje. Kada se u modernoj farmaceutskoj industriji sretnu tradicija i nauka, dogodi se nešto značajno. Medicinski čaj za šećernu bolest, ICM Galenica. Mirisom miluje, ukusom dodiruje, savršena C kafa.